Gosti u večerašnjoj emisiji Šampanjaca s Minom Anom su Rade Todorović, advokat, Ljiljana Stanišić, novinar Kurira, Boža Spasić, jedan od najboljih srpskih obaveštajaca, večera sa vama, Jasmina Ana. Dobro veče. Evo, večeras imamo jednu nimalo laku temu. Ja sam rekla da budemo malo veseliji kad smo počeli, ali Ljiljana me opomenula da... Da je tema mnogo ozbiljna, da bi se bilo veselo. Ali u Srbiji su sve teme stresne, pa evo i večerašnja tema o kojoj ćemo govoriti. Gde je Boža, tu su i ozbiljne teme. Da. Koliko je nerazjašnjenih ubistava u Srbiji i zašto naša policija dokazuje ono što smo mi učili na Pravnom fakultetu, da savršeni zločin ne postoji, a rekla bih da srpska policija i uopšte dokazuje da savršeni zločini postoje. Ovde su tri diplomirana pravnika, Boža, ja i doktor Todorović, tako? Todorović, da. Si doktorirao na pravima, tako? Jesu, jesu. Jesam, doktorirao sam, ali... Advokat Todorović, Boža, obaveštajac tolike godine, jedan od naših najpoznatijih obaveštajaca i sa tolikom... I najboljih, tako je. Sa tolikom praksom, zaista. Da. I razrešenih situacija. Da. A sad je drugo vreme, drugi ljudi. Mi smo razrešavali te situacije. Da. Sad je drugo vreme, drugi ljudi i sad mnogo teže ide. A i druge su metode ubistava. A zašto bi sad bišlo teže? Pa znate zašto teže? Zato što sad ja to moram da kažem, pa nek se ljuti ko hoće. Zato što mnogi imaju završene škole i sve znaju. Oni znaju sve pre nego što su došli na posao, oni sve znaju. Ljudi izjave kada je, oni sve znaju, a ništa provereno nije. I onda normalna stvar znači da jedna izjava, jedna reč remeti ceo proces, a kamoli jedna izjava koja onako... Prosto, rekao sam da sam rekao i doviđenje. Ne obraćajući se na posledice ugrožavanja dalje tok istrage. I onda zato se tumara po istragama, zato ima dosta nerešenih slučajeva, zato se, na primer, dosta ljudi ima koji su osuđeni na reč, da bi se kasnije, posle 5, 6, 7, 8, 10 godina ima slučajeva, ja sam 2-3 presude vratio na prvi postupak posle 10 godina. Gde je čovjek osuđen na 30 godina? Znači, kad se sve sabralo, kad se došlo do istine, ta presuda je pala. Znači, to... Jednostavno, znači, ljudi brzopleto se nešto radi samo da bi se rešilo. Ima dosta ljudi, evo sad, na primjer, kako znam, popravno zavodno Niš, iz Pazara ima čovek koji je iz trajka u glađu i se on je osuđen prvo za ubistvo, osudio ga je sudu u Novom Pazaru na 26 godina. Apelacija u Kragujevcu se potvrdila. Posle to, u stvari, oborila tu presudu. Kasnije, ne sudi mu se po pravilu što treba da se sudi, da se ponovi proces u Pazaru ponovo, nego se predmet prebacuje u Čačak da ga Čačak sudi. Koji nema, kako on ima nadležnost Čačak? Pazar je Pazar, delo počinjeno u Pazaru, znači u Pazaru se sudi. Ne, on se sudi u Čačku, drugi put. I drugi put u Čačku sud mu dao 18 godina. Ne, 16 i po. Ništa nije dokazao, jedan dokaz nije dao ništa, samo je vraćena presuda, došla na izricanje presude 16 i po godina. Ništa novo, ništa. I to potvrdi apelacija u Kragujevcu. I kaže, kako dolazi do toga? Čovjek tvrdi da je nevin. Čitajući one spise predmeta, čitajući izjave i tako dalje, rekao, hajde da mu pomognemo. I nekako sam došao u neku situaciju da mu pomognem. Policija iz Pazara je došla, saslušala tog što je isto s njim u zatvoru, koji je navodno saučesnik i koji je rekao da ovaj nije ubio, nego je ubio treće lice. Da izjavu na zapisnik, to je dvojica policajaca iz Pazara, koji ja imam kod mene. Šta se dešava? Niko ništa ne preduzima. Kaže, to je za nas rešen slučaj i gotovo. Obnova postupka, to stoji. Čovjek nevin u zatvoru, evo već koliko je to, 8 godina, 9, 10, tako. Nevin u zatvoru. A počinilac ubistva je na slobodi. Zašto se toliko dugo čeka? U čemu je problem? Da. U čemu je problem u našem sistemu da se toliko dugo čeka pre svega na razrešenje slučaja, pa onda na prikupljenje dokaza, pa i generalno na to da se ceo taj slučaj kada se i prikupe dokazi reši po
hitnom postupku. Da, eto, nevini ljudi ne budu u zatvoru. Pa evo ovako, na primer, vreme za podizanje optužnice je 6 meseci, vremenski period roka. To se pomera, to se balansira, to se pišu neke optužnice, čisto da se napiše optužnica da bi mogla posle da se... Da bi bilo u roku. Pa onda se ta optužnica dopunjuje, pa ovo... Znači, ta česta izmena zakona pravi sve ovo. Kao bi, ja to kažem, ja ću uvek to reći. Mi ne, po meni, jedini ministar pravde je bio Zoran Stojković, koji je držao taj neki sistem sudstva, koliko je mogo. Kad sudstvo ne funkcioniše, država ne funkcioniše. Yes. Pravosudni sistem kad ne funkcioniše, država ne funkcioniše. Ili bi trebalo da se produži taj rok za, za podizanje optužnice ili šta? Ne, ne treba da se produži, samo da bude u roku. Kazne, to se menja, to se prave neke olakšice, to... Kakve veze ima, ko što je nekad bio istražni sudija, kako tužilac je tu, istražni sudija je tu, kratko jasno. I najveći problem je sada u... To je urađeno da bi se ubrzali navodno postupci. Dogovor, nagodba. Ja to ne priznajem. Ne može, ako je kriv, kriv je. Ako nije kriv, nije kriv. A ne sad, kriv si 20%, nisi kriv 80%, ali ja moram da, ajde da ga osudim na nagodbu, dobit će uslov ili dobit će novčanu kaznu ili dobit će ček stani. Ako se rađuje zbog nekih drugih, da... Ali uslov ti je da nešto tamo ček stani. To, uopšte, to, taj zakon ne valja u životu. Znači, može da se ljute i kolege i kogod hoće, znači, taj zakon nije kako treba. Dalje, nema zaštićen svedok. Evo, primjer Čumeta, zaštićen svedok. Pa kada je zaštićen svedok, šta će u zatvoru? Zaštićen svedok. Znači, ako si zaštićen svedok, ti si zaštićen svedok. Ne možeš, evo primjer, lično imam u optužnicu njegovu, bio sam kod njega u poseti. U zatvoru zvao me, išao sam. Ja sam njemu rekao, ti imaš 5 vrsnih advokata. Kako u njih niko ne vidi, na krivično delo falsifikat, falsifikata ne postoji. Ako se tvrdi da je taj Ferrari sa falsifikovanom dokumentacijom... Zašto je on sada u zatvoru? On je u zatvoru za taj Ferrari falsifikat, falsifikata. Za to krivično delo ne postoji. Drugo je da je čist falsifikat, da kaže on je falsifikovao papire. Ne, on je falsifikovao falsifikovane papire. Aj, nađi mi to krivično delo u zakonu. Falsifikat falsifikata ne postoji. Postoji falsifikat, ali falsifikat nešto što je falsifikovano, što ima da ga više falsifikuješ. Ali to su samo... Ko zna i kojih razloga je on u zatvoru, ali to se samo stavlja ta situacija da je to pokriće. Isto je Joc Ansterdam, čovjek u zatvoru, kaže, ja kažem, ne znam, ja sam zavo, Bože, jel nevin Joc Ansterdam? Znači, znate koliko ima ljudi? Ja sam bio kod njega skoro u poseti u Zabeli, zvao me, bio sam kod njega. Zašto je čovjek svima simpatičan? Ajde mi to objasniti. Pa nije on sim... Se zove Joc Ansterdam. Ne to, ne, ne. Ima zvučno ime. Mi smo imali veliki deo tog podzemlja u Holandiji, u Amsterdamu posebno. Su bili asovi. Asovi našeg podzemlja, bavili se svim i svačim. Recimo, ja sam poznao neke od njih koji su bili na raspolaganju državi. Recimo, nikad mi nije palo na pamet da bi oni se bavili pivom. Tako da su, recimo, naši kriminalci imali one... U Holandiji se pivo prevozi onim brodovima kroz kanale. I onda ti vidiš i Joc Ansterdam ima 3 broda. Koji ima prevodi, to su one barže neke, pivo i tako dalje. I onda uz to pivo, naravno, idu i ostale. Međutim, ovo što je tema, hoću da i ja se osvrnem samo ukratko. Vidite, i naša policija, za sudstvo ne mogu da kažem ništa sada, ali policija je pod velikim pritiskom statistike. Znate, stalno ih gaze, oni ne računaju rešeno delo, oni računaju otkriveno delo. I sad ti što više uhapsiš, onaj tamo dobija, oni jure, nesrećni policajci, oni jure bilo kako da nekoga uhapse da bi imali tamo ili ih onaj načelnik po tome nagrađuje. Varija bila. Ja, evo koliko je značaj profesije novinara, ja sam ispričat ću svoj neki lični primjer, 99. godine bio u nekoj televizijskoj emisiji. Oko onog slučaja Ibarske magistrale, rekao sam da to meni se ne sviđa, to državni terorizam i onaj pokojni Vlajko Stojković naredi da se ja privedem. I ja sam bio 3 dana u 29. novembru u Hapšu. Da, da. I u to vreme po beogradskim ulicama samo su padali. I mafijaši, ali padali su i drugi. I ko sad se rećam da je te noći ubijen i Šijan.
upravo Čume to... 17. novembar. E, tako je. Tako nešto. Čume, Šijan. Ja se sećam ko sad, to su bili divni ovi momci koji su radili, 9 operativaca gradskog SUP-a iz odelenja za ubistva. Radi moj slučaj nastupa na televiziji. Možete zamisliti koji apsurd, tako se to i završilo posle, pa su se vadili posljednje. Ele, ujutru kad smo se opet okupili u kancelariji, ja sam doveden dole iz prostorije za ovo, oni sedeli, divni momci, Božo, hoćete, oni ne mogu da veruju, Božo, da li moguće su vas uhapsili zbog toga i da... Ali šta su radili? Gomila novina prilistavanje. Gomila novina je bila i svi su čitali šta vi pišete o ubijstvu Šijana. Niko ne mora da natere. Kaže, vodi se intenzivna istraga. A oni svi čitaju i najinteresantnije je bilo, najinteresantnije je bilo da su svi gledali čitulju. Vidi, ovaj mu dao čitulju. Znači, naprosto, ljudi su se zabavili. U jednom momentu, ne sjeća se ko beše načelnik, on je ušao. Jer oni su tu sedeli i ja sam njih zabavljao sa pričama kako smo jurili teroriste. Ma, baš ih briga za Šijana, kakva istraga. A u novinama... intenzivna istraga, zvanično saopštenje SUP-a, koje mi sedimo tu, samo što nismo podelili karte. I ulazi način i kaže, Elber, mislite vi da idete na teren. I šta sad bude? Jedan kaže, mora da idem popravljam kola. Drugi mora da ide da vidi šta mu je s detetom u obdaništu, nešto ne. Treći, ne znam je, od svih 9, trojica je ostala sa mnom, ovi ostali završavaju svoje poslove, sutra dan čitate u novinama, veoma intenzivne istrage. Evo, to su neki detalji na tvoje pitanje, Jasmina, zašto se ne otkrivaju. Naprosto, ponekad imaš utisak u ovim silnim ubistvima koje su se događala, recimo, ako govorimo o to 90. to čuvena, kaže 90. doći da ga ubiješ, tako više, do ovde smo se svima popeli sad na glavu, ali naprosto nije postoji nikakav interes. Nikčiji interes nije postojao. Od 2000. na ovamo se pokazalo nešto malo interesa, eto taj i oca i čume i tako dalje, pokazalo interes, ali ono što je interesantno, kad državu udariš u glavu, a to je ubistvo pokojnog premijera Đinđića, onda se veoma uspešno razreši sve. Pa do poslednje tačkice, jedino izmišljotina, politička pozadina nije različita, ali to je izmišljotina. I Amerikanci, koliko ima 60 godina ubistva Kennedy, nemaju pojma zašto je ubijen Kennedy, pa sad ćemo mi da otkrijemo zašto je ubijen Đinđić. To ne postoji, ali ne možete vi nekog ubijeti. Elem, nema, samo znači državu kad udarite u glavu, ona će intenzivno to do kraja da razreši i kad to razreši, evo vidjeli ste, to se završilo nekim presudama, kakve jesu, takve su, da smo mi zadovoljni, nismo, to je drugo, je li tako? Ali notorna je činjenica da druga ubistva, pa i današnja, ova od pre neki dan ili ovo što se događa, ja sam skoro baš se osvrtao na to, recimo, ja ne mogu da shvatim da u 21. veku je tamo negdje u Kuršumli neki ljubavni ili šta je, živjela je žena s njim, da je on nju zaklao. U 21. veku je zaklao ženu. E sad postavljaš pitanje. Ljudi, imamo policiju, imamo socijalne službe, imamo mesne kancelarije, pazite, to je selo. Nekada si imao policajca koji obiđe, sedne na kafu, je li onaj šta... Oni su znali ko se švaleriše s kima, kamoli ko će koga da izbije ili ko... Pa to je nekada... Socijalna služba svaki čas je znala. Ona je pijandura, ona će da bije ženu, dođi ti ovamo, pa mu se ispiše on. Policajac. Mesna kancelarija zna. Čija je ona kuća, molim te? Znao je sva. Danas nemaš. Ti si danas, recimo, u mesne kancelarije koji su ti izvor informisanja. Ili nije samo Beograd, Srbija, da se mi ne zanosimo. U Srbiji se ubija mnogo više nego... Taj izvor informisanja, gde su nasilnici? Da li možeš ti, koliko bi se života spasilo da se ovako radilo? Znači, idi štapom i kanakom skuplje. Ne, danas ti dovedeš u mesnu kancelariju klinica koji zna na kompjuteru i zna jedino ti oštampa onu krštenicu. Samo to zna i ništa više. Je li čija ona kuća, nemam pojma. Znači, izgubili smo tu nit, nije to špioniranje, a i neka se zove špioniranje, ali si bio sigurniji, znao si u selu šta se u gradu manjem, pa znao si u Beogradu u mesnim kancelarijama ponekog, jeste onaj stanoj u bloku, onaj stanoj. Mi smo izgubili tu nit bez unutrašnje osjećaja bezbednosti i s toga nas je spolja nam se, evo, to događa što nam se događa i zašto se ne otkrive. Ja vidim, ne vidim ja samo krivica u policiji. Nije krivica. Pravo si. Policija nije, ona hoće da uradi. Policija, ja često puta dobijam pisma, pošto sam aktivan na društvenoj mreži, ovo je Facebook, često puta dobijam pisma, ovo ću otvoreno ti reći,
studenata fakulteta bezbednosti i razno raznih drugih koji se bave time i oni meni evo non stop pišu, gospodine Bože, objasnite vam, mole, zašto smo mi završili taj fakultet kad mi idemo i radimo, ne znam, na kiosku, na ome, jer nas službe ne primaju da radi. E sad postavljaš pitanje, ko su ljudi koji dolaze u službu? Ne sporim ja njihov kvalitet, svi oni znaju, oni završili ili neku kriminalu, ali naprosto, ako već školuješ visoke kadrove, kad se UDBA raspala 66. godine posle plenuma, onda je 70. godine partija donela odluku da u službi državne bezbednosti radi neko ko nije završio fakultet. Nije bilo šansi. Ej, nema šansi. Pravnici, oni za jezike, oni analitičari, sociologi. Sada ti imaš hiljade njih koje obučavaju i tu u tom nekom smislu se izgubila nit. Šta je stvarno bezbednost? Kako se to radi? Evo, mi imamo, upravo smo zajedno pratili ovaj slučaj, recimo da ne spomenemo pevač, ali vi vidite da istraga nije dobro vođena. Zašto nije dobro vođena? Od početka. Ali samo da vam kažem, evo recimo, ja se izvinjam, dakle, tu noć kada sam dobila informaciju da je nestala... Ti si prva dobila informaciju? Da. Dakle, ali eto, recimo, taj dan sam želela samo da pomognem da se pronađe ta devojka, da ta porodica sazna gde je njen član i da li se izgubila, da li je otmica u pitanju. Dakle, samo sam iz te neke ljudske, iz tog nekog ljudskosti sam htjela da pomognem. Međutim, to je počelo da se, vidite dokle je sve to dovelo, ali tu noć, kada sam ja pozvala policiju da proverim informaciju da li je zaista suprug prijavio nestanak, da li šta se dešava sa slučajem, da li su možda izašli na teren. Oni su rekli ima vremena, meni lično u policiji je rečeno ima vremena 48 sati, za 48 sati policija tek izlazi na teren. Ja sam rekla u redu, dakle to je bilo pre nego što je Kurir prvi objavio na svom portalu. Ja sam rekla dobro, vidimo se za 2 sata na nasipu u Borči. Dalje je bio inspektor, policajac, ne znam ko je bio sa druge strane linije, jer pre nego što objavim, ja moram pre toga da imam potvrđenu informaciju da je zaista nestala devojka. Ne mogu da uzem da objavim informaciju, a ona... Da, neproverenu. I kada su mi iz policije potvrdili da je suprug došao, da je prijavio, pozvala sam inspektora, odnosno pozvala sam 29. novembar i kada mi je inspektor rekao da je ona zaista nestala, objavila sam na sajtu i rekla sam tom inspektoru, pošto je rekao tek za 48 sati izlaze na teren, ja sam rekla, e, vidjet ćete, dakle, kad Kurir objavi, za 2 sata se vidimo na nasipu, tako je i bilo. E, onda su svi došli tada u Borču, došli su u Crvenku i to veče, oko 23 časa, možda 22:20, je krenula potraga za Jelenom Marjanović. Zaista, pošto se velika prašina podigla od 8 uveče kada sam objavila tu informaciju do 22-23 časa, policija je došla sa psima, inspektori. Ja ne mogu da vam opišem koliko se tu ljudi odjednom zadesilo od trenutka kada sam i ja stigla na nasip i onda svi uniformisana lica, porodica, prijatelji, svi su krenuli u intenzivnu potragu za Jelenu Marjanović. A do tada, dakle do tada, jer Zoran, kako je meni rekao, on je od 4 sata pokušavao da pronađe svoju suprugu, jer je ona tada u tom nekom periodu i nestala. Tako da, zamislite da su odmah krenuli, da je policija odmah istog trenutka krenula kada je ona, ako je u 16:30 krenula u potragu, možda bi to drugačije bilo. Mislim, imam pitanja u vezi sa tim slučajima. Recimo, kako je moguće da toliko dugo, toliko kontradiktornih, recimo, izjava? Da, da, to je posebna priča. Toliko dugo da drže tog čoveka, toliko malo dokaza da bude onda... ne znam, mislim, mnogo stvari. Onda da izlaze, recimo, po novinama, isto, to smo već pričali, Bože, u onoj emisiji, da izlaze u novinama Paoli na poligrafu, to je nezamislivo, recimo, za pravo, mislim, mi kao neki pravnici. Da, bilo je dosta oprečnih izjava. Znate, da se iznosi javno te stvari iz policije, isto. Ti imaš takve jasmina gluposti, kad ti neko kaže pao na poligraf. To je meni nevjerovatno, znači, prvo poligraf nije dokaz za sredstvo. Poligraf to kao... Kad te pitam jesi dobro, dobro sam, znači da li ću ga uvažiti, to je igračka. To je igračka, tako je, ljudi to uzme prepeše. Generalno u našoj javnosti je stek utisak kad kažeš pao na poligraf, gotovo, on je kriv, to je, ali to su, možete zamisliti ovo što ti pričaš, kako je to
kad svi krenu đuture na uviđaj. Kao hajka nekada. Ali možda viš kako to izgleda na selu. Ja sam imao jedno ubistvo tu u okolini Požarevca. Neki muž i žena su nešto posvađali i kesa je stavljena pre glave, on je nju ugušio. Tako optužnica kaže. Ali on viče non stop, ne, došli su, ovako su ga zveknuli. Znači, on je bio povređen u tom, ne, ne, ti si ubio i tačka. Zašto sam ti ovo rekao? Dok je, kad su ušli policajci, kada je on zvao da je imao napad i tako dalje, kad su ušli policajci, nema osobe iz sela, iz policije, koje nije pipnulo tu prokletu kesu. Tako da na toj kesi 30 DNK bude. Dobro, da. Danas je izašlo baš u novinama da je, ne znam, neki DNK od komšije nekog. Ne vodi se računa o nekim tim sitnim detaljima. Koje su vrlo značajne za istinu. Onda recimo, kako ste ustanovili da da on je odlazio, pa nije, pa kaže, kad smo došli, stavili smo ruku na haubu auta, bila je topla. Mislim, možda zamisliš kakav je to uviđaj i kakav je to stručnost kad ti kažeš bila hauba topla i tako. Dobro, a kako vi objašnjavate sada, recimo, mislim, glupo da prejudiciramo stvari, ali kako vi vidite ovaj slučaj Marjanović? Kako vi, gospodine Todorović, vidite? Ja vidim vrlo, vrlo prosto. Po meni, po meni. Na osnovu onoga što je pisalo u medijima, na osnovu onoga što ima u predmetu. Ako smemo ovo što do tako... Pa, po meni je prosto. Tu nikakva ljubavna veza nije bila. Jer ako postoje oni snimci da je Jelena od strane Zorana pre toga dobijala batine, pevala na silu i tako dalje, znači, kreće se odatle. A u stvari... Da je od njega dobijala batine, to ne znam. Da, bilo je, postoje snimci da je sa plavim okom pevala, što se kaže, ono, na silu i tako dalje. Ali, ajde, i to da stavimo sa strane. Od kako je krenula, kako je pomenuta prodaja kuće, od tada su krenuli, ja imam, na primjer, tu neku informaciju, da su krenule tadne suglasice u porodici. Jelena nije htjela da proda kuću, oni su htjeli da prodaju kuću. Tako da, po meni, to nije ubistvo ni iz ljubomore, ni iz ničeg, nego ubistvo iz koristoljublja. To je jedno. Drugo, idemo redom. Ako ja imam auto Mercedes i taj Mercedes prodam danas, posle par dana ja kupim isti takav model Mercedesa, samo drugu boju. To su oni uradili. U tom Mercedesu što su prodali, nađena je krv koja se podudara sa Jelenom. Znači, to je prvi dokaz. A kako je policija mogla da dozvoli da se proda taj Mercedes, recimo? Pa to šta policija nije mogla da... Pa promiče istraga. To je ono što ja kažem, jedna sitnica. Znači, jedna sitnica, po meni šta je trebalo tada da se uradi, nestala, kad je pronađena, celu porodicu privedeš, zadržavanje 48 sati, prava CZ na 72 sata, pa idemo redom. I najveća bruka u celom sistemu istrage je da dete ostaje u porodici gde je otac okrivljen i gde je podignuta kako takva optužnica. Ja sam pisao Zagorki Dolovac, Republičkom tužiocu, po pitanju toga. Ako vi niste sposobni na osnovu ovih raspoloživih dokaza koje imate, koje su vam novinari vas doveli do dokaza, ako vi na osnovu toga ne možete da podigne niko optužnicu, evo ja ću honorno da podignem optužnicu. Ja ću tu optužnicu zastupati. Znači, ne mora... I moje neko viđenje je da tu nije ubica Zorana, da je neko drugi, da je umešana cela porodica u to ubistvo, jer ne može, nije mi jasno kako, varikina ne postoji u potoku. Ona je donešena, a Čekić je nađen. Znači, ona je donešena polu, ono, bez svesti, bačena, i kako je bačena, glava je pala u vodu, povukla je onaj mulj i vodu i to je nju ugušilo. Znači, prosto i jednostavno, znači, lice da tako padne, da je trčao, da palo, ne bi tako, mislim, to nema teorije. Onda, kako baš tu Čekić da bude? Malo dalje. Znači, to su sve neke stvari koje ukazuju bačenu vodu. Normalno da u vodi, kad se izvadi iz voda, nema ovih, ne može da se nađu tragovi. To su sve neke stvari koje ukazuju da je to rađeno smišljeno ubistvo.
i da je u pitanju ne nikakve ljubavne avanture, ništa, nego koristoljube. Ja znam da se mnogi sa mnom to neće se složiti. Ali to je lično moje mišljenje, znači, na osnovu onoga što sam pročitao, na osnovu onoga što sam video, i zašto se, ja ne znam, zašto ne privedu više tu ženu koja je rekla da je ona videla kroz kad su oni nju nosili, ubacivaju, koja da nju ruka visila. Ajde, ženo, izvolite, koja je ta žena? Da, da se... Ti si taj, izvolite, ajde u policiju, ne ide da izjavu. Da imamo šta je bilo. Ne, to su sve neki propusti. Pa šta to govori, ako je ruka visila? Pa, žena tvrdi da je ona videla kad su oni nju ubacili u kola i odneli i bacili. Znači, i da je videla da je ruka visi, da li beše levo, kako je ona čini se da je rekla leva ruka da je visi. Znači, u nekom čašaku da se odneli i da je baci. Znači, to nije mogu da uradi sam Zoran, to je morao da uradi i njegov otac, i njegov brat, i njegov sin, ako ćemo idemo tako. Znači, zato ja kažem, cela porodica, odakle kuća se briše varikinom odjednom, koji je brat brisao kuću varikinom? Varikina skida, to zna gospodin Boža, skida tragove krvi, znači, otlanja, znači, da ne postoje dokaze. Znači, to su sve neke stvari koje ukazuju na nešto što nije odrađeno kako treba. Tu su bili propusti, ali... Sada se vratimo na drugu stranu. Kad policija uradi sve kako treba, znači full odradi priču, preda tužiocu sve, šta se dešava? Koliko je za druga krivična dela, koliko je policija uradila tačno, precizno i predala? Koliko je njih tužilac ili je odustao, ili se nagodio, ili ovaj je bio samo u tom pritvoru 72 sata i pušten? Pa posle 10 dana taj isti ponovo ga policija hapsi, pa ponovo izvodi dokaze, jer je on umeđu vremenu napravio novo krivično delo, pa čekaj. Znači, gde ne valja? Ne policija da ne valja. Ne valja sistem pravosuđa. Pravni sistem države ne valja. Znači, tužilaštvo ne radi svoj posao kako treba. Tu da je bio pravi tužilac, koji bi naložio istragu da se radi, to bi bilo urađeno kako treba. Znači, niti je bilo pravog tužilaca, niti je bilo ništa. Pa evo isto za primjer ovaj kod Kovina, selo Gaj, što je nađen sin u kući majka i oca, što su ga našli mrtvog u kući. Stojanović. Stojanović. Jelica i Predrag. 26 godina momak Marko. To ćemo se vratiti u posljed. Nastavimo se sa svojim. Ne, samo da završim to. Zamislite koliki je tu propust da se ne radi obdukcije. Čekajte bre, nađe čovjek mrtav u kući, ne radite obdukciju. Čekajte bre, ko je tu, ko je policija, ko je tužila, šta se tu dešava? To je mlad momak, nije to mator momak. Pusto ga tvrdnje da dete nije popilo nikad više od pola litra belog vina špicera. I to u dečku da su imali baš onako... Da, ali nevezano da li je dete, da li je stari čovjek, uvek treba da se odradi kada su tako sumnjivi slučaje, treba da se odradi obdukcija. Naprimjer, ja da nađem moje, meni je sin umro od karcinoma, ali naprimjer sad, da nije umro od karcinoma, da sam ga došao u oni u kući mrtvog. Normalno da bi tražio obdukciju, normalno da bi tražio sve uzroke, kako je do toga došlo. Ali kako je to, to je nešto zbrljano, zdrljano, ljudi i dan dani, evo ja sam sad preuzeo taj predmet, ja znam da ću da isteram. Ja sam već krenuo tu i neću, zato što je to sad krenulo od pre mjesec dana da pričam o tom slučaju ništa, nema mjesec dana, 15 dana, i neću o tom slučaju da pričam, znači to će se uraditi sve kao što je trebalo da se uradi. Sve ono što je... Mogu li ti propusti da se... Svi ti propusti moraju da se anuliraju, da se sve to vrati u početni položaj i da se krene i onda normalno. Ne može, ne postoji čovek koji će da kaže doktoru, nebitno, znači, jedan čovek je rekao doktoru da ne treba se radi obdukcija. Šef policije. Šef policije, eto. Zamislite to, šef policije kaže doktoru nema se radi obdukcija. Pa gde to ima, bre? Pa da, jako čudno. Pa ovo automatski, kako kaže onaj, kako se zove, u onoj emisiji, onaj film, onaj, ono, tri karte za Hollywood, hapsi, odmah, hapsi bre, čekaj, stani bre, odmah bre, skidaj sa dnevnog reda. Dokle god ne bude tako, da li u policiji, da li u pravosuđu, dotle će biti ovako kako jeste stanje. Ja vaš ne možeš tako da se radi. Kad se krene u te delove? Ne može neko da kaže nekome, na primjer, kaže ovako. Ima slučajeva da ljudi kažu, znaš, da završim predmet, treba taj da spremi jedno 100.000 eura, 50.000 eura, ja gledam, ček, stani. Kome?
kome te? Kom novac? Gde su pare, bre? Zašta pare? Kome pare? Čekaj, jel ti zastupaš ovo što piše? Ili braniš to? Ili braniš šta radiš? Pare? Pa nema para. Pare nisu problem, para nema. Kad bi meni rekao neko pare, ja kažem, molim, pare nisu problem, para nema. Verujte mi da bi ga i fizički napao, kad bi mi to pomenuo. Znači, to ne postoji. Postoji zakon i postoji optužba. Ili braniš, ili zastupaš optužbu. Znači, druge nema. Kad bude taj sistem, onda će biti u redu. I zato mene mnogi kolega kaže, ma kaže, pusti budalu. Ja sam budala. Što tako kaže? Zašto? Svi su navikli, ajde ovako ćemo. I zato nam je tako jeste u sistemu. Nisu krive ni te sudije, nego dođu pojedini pa kažu, aj to, vidi tamo, vidi. Samo da se završi preko veze nešto. Da se smulja. Pa, to je nažalost tako. Dobro, da se vratimo, slušaj Marijanović, Bože, šta vi mislite? Vi verovatno imate potpuno drugačije mišljenje. Ne, ja sam od isto ko i ti. Uključio sam se sticam okolnosti, zahvaljujući tvojim kolegama, novinarima. Ja sam sutradan izašao na lice mesta sa ekipom televizije. Pa dobro, mi svi ovde uslovno govorimo, naravno uslovno mišljenje. Interesantno taj tok, sam tok koji se događao, da se tu pojavilo. Interesantno je da se od toga ubistva, takih ubistva u Srbiji dnevno, verovatno, skoro bi mogli da kažemo, ali ovo ubistvo na određen način iritira javnost. Mislim da je prvo iritira javnost upravo zbog činjenice da je on uhapšen pa pušten i onda se izgubila nit predmeta. Ako si ti njega uhapsio, ako si ga pustio, znači ti znaš da on je kriv. Jer nisi smeo to, nije smelo da se pusti. To je bilo prvo. Evo da sam i ja ušao da, ajde vidimo vamo, ajde vidimo nao. Ja samo vas prekidam. Kad kažu reč poligraf, znači ako ide lice na poligraf, pre odlaska na poligraf, lice treba da se provjeri da li je bilo neki sedativ. Ako bio sedativ, on možda bude... Da, možda dubiš na glavu. On nema ništa, znači. Nema šanse da pokaže bilo šta, da ide pritisak, da se osjeti nešto, nema ništa. Znači, miran. Ili alkohol. Staložen ništa, ili alkohol da je popio. Ali alkohol se osjeti, ali... Aprilu je već stala istraga. Oni su završili što su završili. Prošle godine, aprilu, niko više u policiji nijednu radnju nije preduzimo. To što su uzeli, to ovo. Vezano za ovo što ste rekli, za ovaj Mercedes, ja sam to razjasnio, probao da razjasnim. Evo čemu se radi. Oni su imali taj Mercedes, ovo je priča iz porodice i moram joj verovati, ne bi me lagao, nema potrebe, zna da ja to iznosim u javnost, njegov otac. Dakle, ona se vozila ili je vozila ili je vozio neku to Mercedesu i kad je otvarala, ona se tu ogreba. I čak je fotografisala mobilnim aparatom. Vidite, kaže, kako sam se posekla. Ljudi imaju tu fotografiju u kući i dali su je policiji. Tako da ta krv koja je nađena u tim kolima je razjašnjena što s toga tiče. I vidite, to više niko ni gotovo ne spominje, kao sem ako to neće da bude dokaz i tako da je. Međutim, sama činjenica da je štampa to dohvatila na svoj način i da se odjednom, to se valjalo kao bure. Prvo malo na stranu Jeleninu, pa onda nikako na stranu Zoranu, ali ajde da vidim da ublažimo. Pa onda na stranu onih Krasmanovića, to je valjda ta porodica od nje. I onda ja sam u jednom momentu shvatio i rekao sam, ovo je sad prekrdašila Dara Meru. Baš je prekrdašila Dara Meru i onda sam ja odjednom počeo da razmišljam, ajde da se prebacim da vidim kako Marijanović je to, iz koje njihove perspektive. Sticajem okolnosti na društvenoj mreži Facebook, vidim njegovog oca, jeste vi taj, jesam, dobroveče, doveče, ja sam taj i taj, znam go sam Božo i tako dalje. Bilo je razgovora oko male Jane i pitam kako je dete i tako dalje. I ovo je ono. I ustanovite da razjašnjavaju se neke stvari za koje vi objavljujete potpuno suprotne stvari. Ovaj čovjek priča druge stvari i tako dalje. I onda sam ja doživio dosta kritike na tim mrežama. Čak piše, evo ga, kaže, ja nikad u životu čovjeka nisam vidio, niti znam, evo ga, kaže, Boža se prodao, kolo zna koliko uzo para što je stao. Mislim, gluposti, ali u emisijama da odeš, kaže, evo ovaj, kaže, stavio. Kao branite, da. E, ali tu ste vi primetili, tu se pojavili mnogi nadri lekari.
pojavili se ljudi koji nemaju predstavu o uviđajima, pojavili se razni forenzičari koji su pričali sve i svašta. Tako da na kraju balade naša javnost, evo i ja se, ako ćete, mi ovdje četvoro da složimo, mi pojma nemamo šta se dogodilo. Jeste da je ona ubijena, samo znamo da je Jelena ubijena. Jer ovo što ste malo pre rekli, njeno ubijstvo, recimo na tom nasipu, ja sam zagovornik da je ona tamo ubijena, to ne može da izvrši jedan čovjek. To nemoguće je takav masakr, a upravo u onom intervalu o kome se priča, da je on došao sa detetom i tako dalje. Za mene su uvijek bile, recimo, interesantne policijske te izveštaji, to su ovi prvi. Ono što vam prvi put kaže, verujte, to je jedino što je verodostojno. I ovo slučaj o kome govoriš, o Stojanoviću, samo prva ona izjava je važna. Posle se menjaju izjave. Vidim ja kako je. E tako i ovdje, on je rekao, ja sam ostavio, ja verujem da je to tako bilo. U tom momentu se njemu, oni ispričaju šta se posle događa, kakve konstrukcije. Verujte, oni sve ovo čitaju i u zatvorima se gleda televizija i sve. I onda, naravno da grade svoju odbranu i strategiju na osnovu onoga, jer oni misle da tužilaštvo, isto iz onog mog primjera, čitaju novine, tako? Oni misle da i tužilaštvo kao što novine grade svoju optužnicu. Nije potpuno sumanuto da je planirao da ubije tu ženu, da je poveo dete. Mislim, tu ima neki, znaš, onda jedno vreme smo bili zagovornici kako da ubiju. Prvo je bilo, nije mogao da podnese da ga ostavi. Čekao se, razvodio već. Znači, ovo mu je druga žena, pa šta sad? Gledaj sad, sad žali za onom, a ne žali za onom. Drugo, kako su ubili Jelenu koja je bila, izdržavala porodicu? Dok nismo ustanovili da pevala u košutnjaku za 5000 dinara u jedno večer. Dobro, izdržavala ih i očigledno ta majka. Vidi, on je bio, Zoran je bio glavni tu biznis, to su kod njega ove pevači u ovo. Da, dolazili su i oni odlično naplaćivali. Ali, bukvalnom smislu reči, mislim, ovo ću tebi reći u emisiji, mislim da će ova cela stvar na kraju da se okrene u korist Marjanovića. Ja isto to mislim. Verujte, ovo je nekih, nešto će, ne znam da će se dogoditi. Prvo su svi vikali, samo polako pući će oni. Ne pucaju dve godine. Ja sam, recimo, zagovarao, ajmo da ga izvedemo mi njega u 12 sati, ovo sad pričam udbašku metodu, ali ne ljuti se. Ajmo mi njega lepo u 12 sati da izvedemo na noću. Na Borčanski onaj nasip, gdje je ona ubijena, sa 6 kalašnjikova da repetiramo. Kažemo, gdje sad ispričaš šta je bilo? Niko, čovjeka moraš dovedeš nekad i u neku situaciju da kaže, čekaj bre, ja ne znam, jer dve godine se nacija zamajava. I evo, tamo smo mislili, videli ste sami, da je to malo pristalo. Evo, već ste počeli da vade posljednje one ostatke, kako bi ja rekao, to koske koje su ostale, a možda nisu razrešene. Ja lično mislim da će ova situacija, možda znam kako će to biti suđenje, spektakularno. Oni će da dočekaju, to će biti direktni prenosi svega i sva. Zoran je se nakaštao, Zoran se počešao i tako dalje. Jana je bila, nije bila. Jedna situacija u kojoj gospodin Vlada Marjanović kaže, znate šta, meni su porodicu rasturili, ali pitanje je sada ko je generalno tu porodicu rasturio. Tako da ja nisam... To je zaista jedna teška priča. Teška priča, verujte, ja sam je emotivno previše doživjela. Treba se predaje, vjerovatno, jednog dana na školama. Da, i iskreno kažem, od prvog trenutka sam bila u toj porodici i Vladimira izuzetno cenim i poštujem, i ne samo njega, već i pokojnu majku Jeleninu i sve te članove, nekako delovali su mi, imala sam utisak da su dobri ljudi, pošteni, da su iskreni. I čak mi je bilo u nekoliko navrata i neprijatno zbog toga što sam im konstantno bila za vratom i konstantno sam ih izivkala i interesovala se, ali sve sa ciljem da napišem pravu stvar, da napišem istinu, da napišem ono što je zaista provereno i tačno. I želela sam da se čuje i njihova strana priče, da i oni kažu šta imaju, da jednostavno ne budu samo oni ti koji su okrivljeni, krivi, osuđeni, na njih je bačena tona, što se kaže, šuta i svega. Ne mora da znači, ja verujem da Zoran nije kriv, ja verujem da Zoran nije ubio Jelenu, ali isto tako verujem da on zna šta se tu desilo. Jer nas dvoje smo vodili mnogo puta razgovor. Pričali smo, što se kaže, i danju i noću. Imala sam puno razumevanja za njega i verujem da tu je mnogo, da se krije mnogo strašnija istina od one koja se predstavlja i prikazuje u medijima.
nijednog trenutka nisam ni posumnjala, niti sam želala da ga okrivim, niti da uperim prstom u njega. Trudila sam se da objektivno izveštavam i da, što se kaže, pišem onako sa činjenicama, sa dokazima i sa trenutnim stanjem na terenu. Znači, razgovorom sa meštanima, nekada su to bile afirmativne priče, nekada to nisu bile afirmativne priče. Ali prosto, mi moramo da, novinarstvo se ne sastoji od završne reči, već to je postupak. Danas je jedna priča, sutra je druga priča, dakle, danas je jedan dan, sutra je novi dan, svaki dan se nešto novo dešavalo. Jedan dan se desi da je Zoran ovakav, sutra dan je onakav, preko sutra je neki treći čovek. A to se sve dešavalo od situacije do situacije, od onoga šta se njemu dešavalo u privatnom životu. To nisu bile ni malo lake situacije. On je prolazio golgotu, kako medijsku, tako i porodičnu, jer se prvo desila smrt supruge, pa smrt tašte, pa onda otac mu se razboleo. To su sve stresovi. Onda se dešava da on ulazi u reality show program gde pokušava da dokaže da on nije kriv. On je, verujte, imao potrebu. Jeste, ja isto smatram da mu je velika greška, to sam mu čak i rekla, jer smo se dan pre nego što je on ušao u taj reality, nas dvoje našli i porazgovarali smo. On je samo želeo da dokaže ljudima da on nije ubio svoju suprugu. I on je to meni i rekao: Ljiljo, jednog dana vidjet ćeš, neka i odem u zatvor i neka, što se kaže, istrunem tamo, ali ja nisam ubio Jelenu. To su reči koje su meni ostale, što se kaže, u glavi, koje mi odzvanjaju. I ako on zaista nevin leži u zatvoru, to je onda jezivo. A ako je na bilo koji način on učestvovao u tome, a opet nije želao ili krije nešto, to je opet sa druge strane strašno. Ne znate šta je gore u takvoj jednoj situaciji. Imate malu devojčicu koja raste bez majke, sada bez oca, jedno prepametno dete, opet kažem, ta porodica, meni bar, toliko puta sam ušla u nju, nije delovala kao satanistička, kao ne znam nija, kako su je sve predstavljali. Delovala je kao normalna porodica, kao porodica u kojoj se dogodila jedna užasna tragedija, koja je tako jedno dobro osmišljena, urađena, odrađena, gde jednostavno ne može iz tog vrtloga da se izađe, a da i ti članovi ne budu uprljeni s obzirom na ceo splet tih okolnosti koji su se dešavale posle tog čina, odnosno zverskog ubitka. Evo ovako, on sam sebe je napravio problem koji je bio, da kažemo, jednim delimično je odgovorno osumnio sebe. Međutim, ulaskom u reality, javnost je, sam je sebi on skovao sudbinu. Znači, ulaskom u reality, javnost je, kaže, čekaj, stani, bre, njemu ženom on ide po realityju. Dete ostavio, kom je dete ostavio? Da. Znači, to je narod, narod tako gleda. Dalje, ova avantura s ovom iz, odakle je ta, ona... Rada iz Beča, da. Čekaj, stani. Nije se, kako naš narod kaže, supruga nije ohladila, ti si već krenuo u drugu priču. Čekaj, šta? Znači, sam se... Ali sve to nije dokaz da je ubica, misli, znaš? Ne, ali sam, navlačiš sumnju. A kad navlačiš sumnju, onda normalno da će... Mnogi su se situacije tu izdešavale. Mnogo je tu bilo nejasnih stvari, mnogo je tu bilo sumnjivih stvari. Ono što najviše navlači sumnju je sad i ovo mi ovo sam... Što je neobičan. Neobičan jesu, ali opet nisu... Čitao treće oko kad je bio mali i što je... To ništa ne mora da znači da je on ubica i ne mora da znači da je ta porodica u sekti i sve ostalo. Dakle, to... Meni nijednog trenutka nisu stvarno delovali kao da su sekta. Evo ako gospodin Bože zna to, da postoje situacija da čovjek izvrši ubistvo i da se on uopšte ne seća, ne da neće da ga prizna, nego se on ne seća da je uradio ubistvo. Da, to je drugo, to je već pitanje za ozbiljne lekare. E sad, pa sad, dok se to dokaže, to ne može da se odradi priča za 5 dana, 10 dana, mjesec dana, vreme treba da bude, veštačenja, pa ovo, pa ono. Znači, ima i ta varijanta, znači, ali to je neko moje mišljenje da, što, daj Bože da nije tako. Da, dobro, to su već ozbiljne stvari. Daj Bože da nije tako, ali to je samo iz porodice, to sa strane ništa nije. Samo iz porodice. A ko je, šta i na koji način... A šta, tebi to liči na dogovor porodice da se to uradi ili na afekt? Pa onda pokrivanje porodice. Pa da.
Neko radio iz afekte pa su onda pokrivali. Pa, neko je to odradio 99,9% iz porodice. I sad šta se dešava? Sad kad je već gotovo, onda su se oni uhvatili i držali priče da se, jer to je vreme kad je prijavljena da je nestane, pazi, nestane mi supruga sad, ja je tražim kao 3-4 sata, čekaj, poprošao si tu da majku mu poljubi, kako nisi vidio u tom šibu, ako si je tražio. Idemo jednom logikom, ne idemo nikako drugačije, samo logikom. Tražiš suprugu, ne nađeš je. Posle toga ti prijavljuješ policiji posle izvrsta vremena. Čekaj, a šta? Ako je on izašao sa detetom da dete prošeta, dok neko drugi odradi tu priču, pa da dete zamajava da vrati, da dete sve to ne vidi. Dobro, da imaš bujnu maštu. Pa ne, pa čekaj. To sad ode u filmsku. Pa ne, ali to su, na primjer, to su sve pretpostavke. A sve to prošlo kroz njihove novine, 55 puta. E, to je ono kažem, znači, mi ne možemo da damo završnu reč u jednom tekstu. Dakle, to je svaki dan, je bilo serija tih spekulacija i špekulacija. Ali ne možeš da sporiš, Jasmina, da je, ovo sad govorimo s profesionalnog aspekta, ovo fantastično organizovano ubistvo. Da, to je neverovatno. Ja mislim da Bože ima tačno film u svoje glave, ali neće da kažem. Ne mogu da tako nešto smisliti. Bože, ja mislim da ti tačno znaš šta je bilo. Vidio, to mi je kao od nedavno jedna informacija, ne znam, pre neki dana da si primetila. Ajde, Bože, reci, ja što znam ovdje šta je bilo. Što je kod nas mali haker, videla si. Molim te, zamisli da se sete da ukradu dokumentaciju hirurgije za plastiku. I da skinu sve one žene koje rade šta rade ovo i da ti njih sad ucepa. Pa treba biti, ne, zločnici su geniji. Ovo što kaže advokat ovaj, da li on možda jeste uradio, se ne seća. Ovaj spomenuti sa ovom kesom o kojoj sam ti govorio, ja sam ga obišao u Zabeli posle 8 godina. On ne kaže jeste, ja sam ubio, samo što ne izašao čovjek sa robi. Ne kaže jeste, nego pitajte vi tu neku njegovu švalerku, šta je to bilo to večer? Pa čekaj, pa kaži sad više, čoveče, završi na priče. Tako da, kad se radi ovde, fantastična organizacija. Ne mogu da verujem, ja se slažem s tobom, fantastična, porodica je da sasvim normalno, ovako meni deluju. Pazi, mi gledamo na televiziji, mi smo ti ja bili, gledamo kako slave srpsku slavu, a sutra dan u naslovu kaže, hođa došao da im šta radi, čisti duhove iz kuće. Mislim, nemaš više šta da izmisliš. Tako da, ovo što kažeš, razvijala se mašta. Zašto? Zato što se u zemlji pojavilo sigurno 30.000 detektiva. Svako hoće, ali još tada je najgore, Jasmina, od svega toga. Što ti razbuktavaš maštu drugim porodicama koje su se dogodile nesreće. Da. Znaš, mi smo bili u jednoj emisiji, izašli smo, moj sin i ja smo bili advokat, tvoj kolega. Izašli smo ispred nas, Happy, nas čekale tri žene. Moj sin je ubijen ovako, moja, ovo je, znači, ljudima se rasplamsala mašta, pa čekaj da vidim zašto moj slučaj nije rešen. E sad upravo se na tvoju temu, zašto moj slučaj nije rešen. I kad ti ostaviš ovaj slučaj ovako otvoren, 2 godine ga držiš otvorenim, onda je fantastično da se razvije sve, ali organizacija, čitava organizacija je fantastična, da oni su se sveli na 3 kapi blata, sumnjivu krv i priče koje... I bolje je da ne reše slučaj nego da ga reše na silu i da ga reše pogrešno. E sad, kako će, kako ja, inače, mene zbunjuje recimo izjava, dao mi je taj otac, kaže Zoran, on njegov obilazi u zatvoru, tako je normalno, kaže, ja kažem, znate šta, čini mi se taj Zoran da je malo onako šalabajzer, narodski da kažem, on se to ne ponaša se on kao da je u velikoj nevolji, čovječe, na 40 godina mu je, on kaže, znate šta, gospodine Božo, mi veoma ozbiljno shvatamo celu situaciju, ali mi naprosto ne možemo, oni, da, Zoran mu kaže, tata, ja verujem našoj policiji. Da, to je meni dosta, ponavljam. Pa čekaj, ovi te ljudi napravili ti krivičnu prijavu. Došla do tužioca, tužioc se optužio. Čeka sada dopunu i ovo sve. A on kaže, ne, ne, mi verujemo našoj policiji. Šta se tu krije? To je meni isto ponavljao, stalno. Stalno mi je to ponavljao. Meni je, recimo, imaš ti, izvini, samo oprosti, oprosti, molim. Imaš mudraca u zemlji koji će to odmah kaže kako je bilo ubistvo. Da. Ne brini se ništa. One što sve znaju, nije ušte ne sumnjaju to sa onom. Ne, ne, što sam htjela, taj dan kada je Jelena ubijena, Vladimiru sam lično saopštila da je Jelena ubijena, jer su mi tada javili
I on je čovjek onako bio izbezuljen. Vidi se da nije očekivao to. Znači, vidi se da nije očekivao tu smrtni ishod. A opet, sa druge strane mi je bilo čudno to, hvalili su Jelenu na sva usta, kako ona je bila požrtvovana majka, dobra, verna, sve. E onda, kada je Zoran uhapšen, odjednom se pojavljuje neki čovek koji se do tada nije pojavljivao ni u jednoj izjavi, ni u jednom delu njihovog iskaza, niti bilo gde u medijima. Dakle, tek onda, nakon što je Zoran bio zvanično uhapšen iz realitija, e onda se odjednom pojavljuje čovek koji je navodno bio Jelenin ljubavnik. I sada, tu mene zbunjuje cela ta saga, kako se sad okreće na vodenicu nekog trećeg čoveka, čije ime i prezime je čak Vladimir i izgovorio. Šta se tu dešava? Dakle, zašto je sad taj čovek upleten u celu tu priču? Zašto se odjednom pojavljuje ljubavnik, a godinu i po dana pre toga ga nigde nije bilo? To je tek sumnjivo, to je jako sumnjivo. To je misli, mi smo nadrljali, ponovo smo rehabilitovali, sve će ponovo iz početka. Tako da mislim da kada će krenuti, kada bude krenulo suđenje. Da, to baca sumnju. Jeste, dakle, verujte mi, dakle... Ta priča, da nisu optužili nekog trećeg, to bi bilo okej. Moguće. Moguće, ali opet da nisam bila u toj porodici, da nisam razgovarala sa Zoranom, sa Vladimirom, sa Jelenom... Nisu trebali da bacaju ljagu na nju. Znaš kako je, advokat zna to, ali mi smo u policiji to rekli, nemamo ništa. Pa ne, mislim, rekli smo... Nemamo ljudi ništa. Da, ja mislim da policija nema ništa. Ali ako nema ništa, što kaže, bolje je... Što kaže, ne osuditi stotinu krivih nego jednog nevinog. A vidi, ako se, ja sam dao, mislim, po meni zaista, to je najstrašnije. Jednu ludu izjavu sam dao, ja sam tako procenio da treba. Ako je ovo ubistvo tako dobro organizovano, ako je kroz vaše novine provejavalo da iza njega stoji političar, biznismen, ovaj, onaj, drži, ne zaboravite, to je porodica koja je bila non-stop okružena ljudima iz svih kategorija. I nije nemoguće da je bolje za Zorana da odsedi još neki dan ili mesec u zatvoru, jer šta bi se recimo sada dogodilo sa celim slučajem, ja da vas pitam, da se Zoran ubije sutra u zatvoru? Primjerati. Mislim da bi ga odmah proglasili krivim. Ili da izađe i da ga neko likvidira. Da. Zato jako je, možda je ovo jako dobar taktičar potez. Nek sedi on, ništa njemu ne fali zato. Šta mu fali ništa? Ništa mu, ima televizor, čita novine, sedi tamo, očito da imaš ti. Ali to su neke stvari u kojima, kad imaš tako dobro organizovano ubistvo, moraš da vodiš mnogo računa i o taktičkim potezima koje ćeš uzimati. Bože, je li to bila vaša završna reč? Tvoja završna reč, pardon. Ovo je završna reč, ništa mu ne pali. Ajde, kratko završna reč. Probudit ćemo sad ponovo duhove. Ima da se vrati sve iz početka. Pa dobro, je ovako što se vrati sve iz početka. Pa ne, dete, nešto, veštačega, šta, tako su danas novine. Koliko sam ja pročito nas, nisam ni stigao da pročita novine danas. Da malo javno nešto veštače. Oni proveravaju sad da li ona sposobna da... Da, iskazi. Deće dete od 7 godina, pa šta god da kaže. Ljudi, ne možete valjda da optužite na osnovu iskaza deteta, pa to... Iskreno, ja samo želim da se ovaj slučaj više završi, da se ustanovi i utvrdi istina i da konačno saznamo pravu pozadinu ubistva pevačice iz Borče. Pa bilo bi dobro, ali ja mislim da... Ako ne može da se sazna istina, neko ostane otvoreno bolje nego na silu da se sazna istina, jel? Da se dođe do dokaza koji nisu tačni, jel tako? Kao što često policija radi. Pa ne, ne, ne radi policija. Ne dođe policija do pogrešnih dokaza. Mnogo mediji tu okrenu priču u izjavama. U izjavama mediji okrenu priču. Neko je nešto izjavio, i onda oni ga okrenu, malo ga napiluju, našteluju i to sad ispadne tako pompezno da još... I onda se novine kupuju. Ja ne kažem da ne treba to da se radi. Ali ovo je stvarno grehota da se toliko o ovom predmetu piše, da praktički novinari vode istragu, a ne istražni organi. I... Po meni ovo ovako kako je neodrživo. Optužnica. Bože. Nemamo ništa.
Nema ništa. Nemamo ništa. Ovo je ništa. Dobro. Nekada tako bude. Idemo dalje. U rukama nemamo ništa. Nadam se da ćemo imati apsolutno sve i kurir će se truditi da... Kurijere de la sera. Tako je, da ispratimo sve, ceo proces od početka do kraja, sada kada krene zvanično, da trudit ćemo se da budemo maksimalno objektivni i nadamo se da će istina pobediti. Ja bih volio da se kurir malo pozabavi i ovim nerešenim ubistvom porodice Stojanović. Da se to ponovno pokrene, jer to je bilo 1.1.2014. godine. Jeste, to je stvarno priča, neverovatna priča. Da se osvrne na taj slučaj. I nadam se da ćemo imati što manje ovakvih slučajeva. Ja ne bih volio da čuje više ni za jedan slučaj. I kurir je naravno protiv nasilja u porodici, 15 godina od kurira, proslavili smo jubilej. Nadamo se da uopšte neće biti ovakvih slučajeva. Hvala vam što ste pratili. Poštovani gledalci, pratili ste 299. u emisiju Šampanjca. Laku noć.